Da, upravo mislim, nije daleko od toga da smo se mi svađali ranije zbog nje, ali tako nešto, jesmo nekad, ali svađamo se sad, oko nekih gluposti, ali mnogo je lakše kada smo shvatili, tu shvatila sam ja neke stvari, pa više ne može nikome pravi budalom, pa sad je mnogo mirnije što se tiče te priče, niti pričamo o tome, niti ne zanima ta priča, to smo se izolovali sve od toga. Ja sam to shvatio kad sam čuo da si možda pomislila to kad ona priđe vama ili dok sam ja tamo bio na krevetu, uvek posle toga ispadne neka svađa. Ne, nije. Da, bode, sad se miriš što se tiče toga. Vere mi da ne, on čak, ja sam ta koja sam tu ostala i pričala s njom, on je taj koji je ustani i ode. Pa to sad više ne moraš. Znači njemu je više smetalo nego meni, tako da to uopšte, on je taj koji je bio, prvi je meni govorio ne treba se onda budeš bliska, treba da se skloniš, vamo tamo ja sam bila tamo ne i tako dalje, i bila budala u suprotnom, tako da sve je okej, da, Mića je bio u pravu, ne samo Mića, moja mama je prva bila u pravu i mnogi ljudi na polju i svi ovde, tako da nebitno, neću više da pričam više o tome, gotova je ta priča, sve je okej i to je to. Pijem pitanja za Anđela koji...